izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Poštovana publiko, ovo je Jeca show. Nije loše. Život mrtvo more, bez jednog talasa. U svim ulogama si Dobrica, bio si čak i doktor. Daj doktor, nije baš u vinklu. Da vidim ja kakva si ti voditeljka. Ako misliš da ja nisam došla spremna, grešiš. Sve je na minimum mesta. Okrutan i modar. Okrutan? Mislim, znam koja je pesma, ali ne znam tekst. Što je potpuno normalno za mene. Ej, moja dušice, izbaci bubice. Onako presi od strane tvojeg tima da se konačno desi ta naša saradnja. Kako je reagovala Jelenina baka, to odsmakanje sa glumica? Ovo se ljubaka, samo čekam da prebacim kanal. Nemam ja lice za smeh, nemam ja tela za gre. Dođi, uzmi me od hladnih noći. I ovo prvi put peva. Ako bi heftalica bila karakterna osobina, ja bi onda bila prostitutka. Koliko para, druže? Pa dinar, druže.